Vidite, Gospod, on zna kako on bio, dok je bio Gospod u telu, kako on bio pažljiv prema svima, prema svakome, pa sveta za svima sana, i prema onima koji ga gonio. Begao je od ljudi, vidite, da Bog, koji je sve moguć, samo misao jedno, ono sve pada nad njegovom misao, reč, sve se ruši. Da. A on je pokazao nam put kako treba da se mi učimo, da se sklanjamo od zla. I Gospod sam kaže da se ne protivimo, vidite. Da se ne pokazuje da se ne protivimo zlu. A ne protiviti se zlu znači sačuvati svoj unutrašnji mir. Znači, jer protivno se zlo, ono žele da se isto mere vraći. Onda nastaje rat, on je ta njihova uteka, tu je hrana njihova, duhov pod nebo. A kad je napadaju, a nema da onda se one oružje im odmah pada. Ono se, poraženi se to, onda se to pada. I zato po svaku cenu se potrudimo uz pomoć Božju, stalno da ga molim, Gospode, da me sačuvaš unutrašnje mi, da me naučiš kako da bude mirna, tiha, blaga duša, kao što su anđeli to i sveti. Ali zato moramo stalno u mislima biti. Onoga koga volimo vidjeti i u ovom životu, svom rođeni, tako bližnji, mi mu posvećujemo pažnju i sav svoj život i misli, osjećaj i sve. A to Gospod traži od nas. I on je roditelj i s pravom traži ono što nam je dao da mu vratimo. Radi našega dobra, da bi učestvovali u božanskom radošću, u božanskom miru, u božanskom životu. Da ne bi bili tuđini, da mučimo sami sebe. Tako. I zato da se naučimo da se obratimo stalno neprekidno u molitvi, da tražimo. Čim smo ustali, svetioci kaže, ona pažnja da bude sa Gospodom. Prvenstveno da bude naša misli sjedinja sa Gospodom. I tako preko dana stalno se sećamo. I svetioci se molili, kaže, Gospode, da me izbaviš od zaborava. Zaborav, to se molili, stalno svetioci da Gospode od zaborava. Jer se mi zaboravimo se u predmetima, u stvarima, u radu, se zaboravimo se da Gospod suda tu je prisutan i sa njime, da ovaj pošto ga rade, to je njegov posao, a mi mislimo opet da to ljudi su nam dali zadatak, pa možda ga završimo i to nekako preko volje radimo ga taj posao. I kad ga radimo preko volje, u nama se u stvari stvara se odvratnost i protivljenje. I tako teče naš život, tako to iz dana u dana, u protivljenju, iz dana u dana, zađemo, ostali smo već stari u godinu asana, ali život nam je tako teko u protivljenju stano. E sad treba da se naučimo nebeskim životom, sad nije lako, jer smo jednostrani život živjeli. I oni koji se, na primjer, porodičan čovjek ima tu porodicu kući, zna da rade svoje posao, sve zna, ali često puta neki posao radi ga i preko volje. Zato što mu, na primjer, otac kaza tako, ili sin otac tako kaza, to bi trebalo tako, pa i otac preko volje, pa sve to ide tako i ne ide kako da. Znači, čim se tako radi, u nas prostava stavit će protivljenje unutrašnje. I ako se blagovremeno od toga protivljenja unutrašnje ne oslobađam, mi ne možemo da uđemo u Carstvo nebesko među anđelima i zemljom. Jer se naučili smo da uvijek nešto protivno ne. Uvijek nešto nije po našoj želji, po našoj volji. Nismo se naučili poslušnost. Nismo se naučili da se pokorimo volje Bože. Nego da bude sve naša volja. Pa, sinko, sad svoje volje ne možeš. Svoje voljnike neće da primi ni nebo, ni zemlje ne primi svoje volje. I zato da budemo blagodarni, zahvalni Bogu na svemu i na položaju koji nas je postavio. On zna zašto, kako, pa će to i od nas izvući pošto nešto najlepše, kad se budemo smirili. Da znamo da njegov posao obavljamo ovdje na zemlji, bez razliku koji nam zadatak rukovodi sa tim zadatkom naš i daje nam zadatak to. Gdje on pobožan, ne pobožan, da? On hteo, ne hteo, mora da izvrši plan. Božanska kada je. Tako, lago mene, pa šta. Ja sam mnogo vas opteretio sam.
pričamo, pričamo, pa tako da, da se naučimo da budemo dobri. A kako naučiti malu decu o toj poslušnosti, ovako bebe, kao vredimo njih, pa na... Eto, treba vidite duhovi, pa nema oni, mešajući u detinjem razumu, svugde remetanje. Treba dete da, dok se, naprimer, a osobito do 5 godina, tu se karakter izgrađuje. Koje teče ta karakterna osobina po celog života. Posle one su doterote, ali u tom vremenu trebalo bi roditelji da nauče decu da budu apsolutno poslušni u stvari. Da roditeljska reč bude za njih, za decu svetinja. Kad kaže, amin. Ali mi vidite od detinjstva, uče nas roditelji, nisu u tom upućeni, pa uče nas da se protivimo i da ne poslušamo. Kaže babi ili dedi neću, e, tamo i tako, to, nauči se od malena tako i eto mi tako sa tim odrastamo. Da. I vidite ka, dete, ono vidite, i na, utiče, vidite da je na životinski svet neki put, duhovi pod nebo, kad dođe da poremeti mir neke duše, ona mirna tiha, on toliko sugerira, naprimer, on čuva stado, ne? Toliko uznemiri i to stado se uznemiri i tamo, i od nama, upamo, tamo, nemoj da ide skupa, da ga prognjevi, da on utiče na životinski sve, pogotovo na razumno biće, ali ono samo sugerira, on prima čovjek, a misli da to njegovo, ono u stvari, vidite šta, remedi. Tako i sa malom decom, oni uplivišu svašta i sa detem, a roditelji tamo kaže, mora se da se stvoje to, tako mora da bude. Tu da bude. A on neće, dete ne može da miruje, on je zato što u razvići je i stalno u pokretu, stalno da ne. I kad pogreše nešto, majke oce obično izbili. Nije to sredstvo da nauči dete da bude poslušan, da bude, nije to. To je često puta, može po neki puta, ali to iz ljubavi, da ono dete osjeća ljubav da ti nisi gnjevna. Jer ako u gnjevu nekoga savjetuješ ili hoće da ga ispraviš u gnjevu, ti ništa nisi postigao. Pozledio si i njega i sebe. Ako hoćeš nekoga da izvedeš na pravi put, da bude, a treba da mu se savjeta, a neće da prime tako odmah, ti mora sam da se smiriš i sa puno ljubavi prema njemu da mu izložiš stvari, tvoje mišljenje kako da je. I on će primati kad je od srca k srcu. Ali kad ti hoćeš po svaku cenu da on mora biti tako ako ti mišljiš, od toga nema ništa. To ne možete. To ništa, zato što misli na rat, razvija se i neće, protivljenje. I onda kad dete ne da posluša, ne treba ga tući, volju mu treba se, neobično roditelj neko vidio sam da ona redi pa u uglu da stoji. Da se okrenem tam i na uglu stoji mirno. Mislio da on stoji tam. On bi teo se da se okrenem. Ne. Tamo u uglu. Da se nauči poslušnosti. Da. Tako ne. A još bolje ako neće tako ni da miro, da dok je još mali, do 5 godina. Može ga i vezati. Da mirno. A on to je najteža mu je kazna to. Njemu nije, lako je njeno, dobio batini po sobu, opet svoje on drži tam, tako je sad. Ali ovako kad bi vezan, i pozda gleda još ako ima stane, kaže, sad se za ovu pogrešku, ti kaže, 5 minuta da stoje, no stoje minuta. Kako plače? Jako neko plače, da, 5 minuta može da se izdrži, da plače. A kad plače dete, da roditelj smatra da se, nije to, obično plače, to je odlično, ona smirava i živac i pluće razvije dete. Nije to štetno. Tako što u Eliksiru je časopis medicinski čitao sam da, pa onda jedan psihijatr kaže za ovi koji se živčano dnevno obolili, kaže jedan dobar plač vredi više nego 30 tableta za umiravanje živaca. Vidite, jedan dobar plač. Dobar plač, znači to je tako sredstvo, a to je kad je to za čovjeka koji su godinama, to je sredstvo za umiravanje,
pogotovo i za dete, on se isplače pa posle mirno. A roditelj ne da, ono još gore učine da on plače. Ja sam, veće to može biti, koja je 36. 37. godine, isto u Beogradu, i kod jedne porodice, u stvari, Nemac je on bio poreklo, a i žena mu se Nemica, sad da li ne znam Nemica ali šta, ili Slovenka, ali Nemačka ne razvoja. Ima je malo dete, pa nema i može biti godinu i po dve, nema još nešto. Još, ali nije prohoda, nema da godinu i po tako nešto. Ona ga je postala na krevete, malo je udubljena krevet, tako da otim to, po to boški. I ona plače, tu ima oni igračke, tako da ona plače, da tamo. Plače, da plače, a ja kažem, majke, a po što ga ne uzmete malo da goteš, a, ne, ne. Da ga je naučimo na rukama, a posle ja ne mogu ništa da posumne. On će kaže to, razviće svoje pluća lepo, kad plače, kaže, pa će se on sam uteš, on će posle sam posle igra, tako je bilo. Plače, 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 da ide od ono. Samo se posle sam posle opet se igra, tako da. Neki posle udaje se nekom da opet zaplače, opet ono ništa. A majka to odmah ga uzme taj i razmazi dete, i kad se razmaje dete, posle ne spozna za život. Ja kad vidim sam sebe, bio sam mnogo bolešljiv od malena, nerazvijen, pa nisu znali šta da rade sa mnom, pa stano na rukama, stano dete. I vidim, i stano mazili smo, nisam mogao da jedem ništa zaprženo jela sve do svojih 12-13 godina. Sve poslamo, sve sklopce, ne? Pa ne znam šta da radi, pa se često babka mi je bila dosta nervozna. Pa me grdi to, ja ne mogu da jedem, da. Pa će šta, sine to, pa ta mama to. I vidim da mi to smeta, to smeta nama, to velika pažnja decima, to je već. Deca treba da znaju da imaju roditelj ljubav prema nje, ali da bude pravična, da bude poslušna deca, tako i ja trebam poslije biti sposoban. I za kao sin ovoga sveta i za tata nebeski sin svet poslije da bude. Znači, deca tako, treba da im se volja, samo volja uništi, da bude poslušna. I kad za njega važi, posle reče roditelji kao svetinja, za njega važi se kroz sveo živo, se ne uvijek će postovati i stane, ne samo i starijeg i mlađega. Tako vas pitaju. Ima na pojedina mjesta ide da dete koje se razvijem, pa kad izađe na ulicu pa vidi kako deca, oni se čude kako to. Kako to da oni psuju, kako to onda se tako izražava, da njih to mnogo čudnovato, da vidite. I u krugu gdje se razvili, oni su mirni, tihni, nema psovke, nema galame, nema, nije, nikad nisu vidjeli da mama i tata imaju se ovo što reći među sobra, nikad. Sve to teklo svojim tokom, mirno, tihno, da se razvio u takvom krugu.